Ne znam da li ste ikada razmišljali o tome koliki je rok trajanja našeg znanja i postojećih veština. Nema preciznog odgovora, ali jedno sa sigurnošću možemo da tvrdimo, a to je da naša znanja i veštine zastarevaju velikom brzinom. Bez obzira na činjenicu koliko smo danas dobri u nečemu, ako zastanemo i prestanemo da usvajamo nova znanja, problemi su odmah na vidiku. Dileme nema. Ako vremenom ne postajemo bolji, sigurno postajemo gori. Neprestano učenje i usavršavanje je minimalni zahtev za uspeh u bilo kojoj oblasti. 2021. Suma sumarum. Uživajte.